как что за бурен, подрум. Пока с родители били жадни, я сам треба да идем до подрума, да донесем вино. Или деца пил вино в Французской? Не, били смо. А можно давно я смо, они супили вино с водом. И как се еде в Французской? Руча се в одредено время? Да, в 12 и в 7. И то е некий ритуал, мораме бити ту. Пред него што кренемо да јадемо, ми се обавезно чекамо. То е некултурно да неко почне да јаде, па да ние чекао остај. А гости, кад наиђу на време ручка? Па, дужни су да не касни, зашто онда... Овај кој звао се нервира, ако касни гледа, јас сам спремио то, мора да буде тачно, да буде vruće, onda gost ne smije da kasne, ali uvek kasne, to je običaj. Majka Bernadette je radila u osiguranju, a tata? Tata je bio inženjer, imao je svoju firmu, radio nameštaj. 1998. sam upoznao Đorđe i Mario, znovog sa, i to mi je bio prvi kontakt. To su bili ljudi koji su sa ovih prostora došli u Francusku? Da. Zbog rata? Da, da. Да тражу нешто друго, можда. Не су веровали да имају будућност овде, па су отишли. А ви сте 99-те пошли да видите како је у њиховој земљи? Да, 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 ја сам дошао. Не знам да видим и остао сам. Како изгледао ваш први долазак? Марија, сад то кућа, а пре се презивала? Пантић, Марија Пантић. И је написала гарантно писмо? Да. Da, bilo malo teško naći garantno pismo, ljudi su se plašili da sam možda neki špijun pa da će imati problem sa policijom. I onda sam našao garantno pismo pa došao. Htio sam da vidim tvrđavu i nije bilo moguće drugače, morao sam na brod. Čuo sam da ste bili nervozni pa ste... Da, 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 meni je bilo sramota da pokažem to, ja sam... Bilo jako vruće kao juli, mislim, i gužva, mi smo bili ovako. Počeo sam da kukam, a onda sam se sjećao da možda ne bi trebao da kukam, da ljudi moraju to svaki dan. I da sam samo turist. I da most nema. I da i Francuzi su nešto učinili da nema mosta. Odlučili ste da deo života provedete ovde, našli ste našu devojku, zovu je Jela. To mi je sad žena. Odakle je Jela? Iz Futoga. Iz Bosne, ali mislim živjela cijelo života ovde. Mi smo u braku 6 godine, malo smo živjeli u Francuskoj, 2 ili 3 godine, pa... Smo odlučili da se vraćamo. Je li želela da ide u Francusku? Da, da, morala je da vidi. Pa, me naterala da idemo. A posle 2 ili 3 godine tamo, rekli smo, pa vidi, to je malo dosadno ovde život, pa ajde da se vraćamo. Odakle smo krenuli. Ovde završila istoriju? Završila je istoriju, da. I šta može da radi u Francuskoj, istoričar iz Srbije? Pa, kao profesor istorije u Francuskoj može da bude... Ne znam, čista čica ili... Ne sada dovoljno jezik da bude konobarica, čista čica. I tako, malo je bez veze završiti istoriju, pa biti čista čica. Ne mogu da govorim. A vi ste studirali književnost? Da, ali to je bilo davno. Ja sad sam student informatike, radim i već kao programer. Za koga? Ne smem reći, stvarno. Za neku englesku firmu? Da, to za englesku firmu. To za neki sajt, kako se zove, online dating.
A posao ste dobili preko ljudi iz Srbije? Da. Oni su bili jeftini programer za Engleza i ja sam za ih još jeftini programer. Tako znači, da vi ste jeftina radna snaga? Da, ovdje sam jeftina radna snaga. Veruju da ste Francuz, kad kažete ljudima? Ne veruju. Nekad, kad počnem da pričam, ovako mislim da sam Makedonac ili Sloven, pa... Onda ako sam Francuz, moram da sam Serbin koji je živio u Francuskoj ili koji je rođen u Francuskoj. I... Nima je čudno što pričam serbski. Kako, kad nemaš veze sa Serbima, kako... Zašto pričaš srpski? Sti špijun možda? A kako ste odabrali da živite ovdje? Šta je ovdje ono što vas privlači? Kad sam vidio grad, nešto sam se možda zaljubio u gradu i odlučio da ostanem, pa sve radio da bi živio ovdje. Sam čuo da je Novi Sad vaš grad, je li to istina? Da. Ja ne vjerujem da idem iz Novog Sada, ne idem ni na odmor. Meni je dobro i kad je leto, kad je zima. Kad sam daleko od Novog Sada, nije mi dobro. Volim da se vraćam i ne volim da odlazim odavde. Ali ja mislim da grad je dosta siguran. Nisam nikad mislio da je kasno večer pa da ne smijem da idem ovuda ili ovuda. A oli ono? To je već drugačije, ne može se svuda otići ovako. Ima i opasan kvart. Kako ste prihvatili različitost ovog sveta od onog vašeg francuskog? Koja razlika? Ima li razlike? Pa, sitnice. Mi smo dosta individualna zemlja, kako da kažem. A ovdje se više gleda za društvo, da bude dobro za društvo, a ne samo za sebe. Možda je to ostalo od komunizma, možda je tako od uvek, ne znam, ali... Možda se više obrati pažnju ovdje za društvo nego u Francuskoj. Ovih dana idete u svoju Francusku. Da, tamo ćete... idem da dam ispit, što ja studiram. Kasno sam upisao, pa kasno ću završiti. I tako. Tamo imate dve sestre, jedna od njih, Sabine, je medicinska sestra i ima dvoje dece. Da, ona je udata, ima dvoje dece. Se družite s tom decom? Da, naravno. Ja sam planirao da kupim majicu srpske reprezentacije, da on bi to nosio u Francuskoj. 9. septembar igraju Francuska i Serbija, pa sad vjerujem da Serbija se kvalifikuje. I bilo bi smiješno da on nosi majicu u školi srpske reprezentacije. A vi navijate za Srbiju kad igra protiv Hrvatske? Rekli ste da niste fudbalska nacija, ipak vaš fudbalski klub Lyon je 7 puta nosilac prvog mesta u Francuskoj. Da. Ali nešto nismo uspjeli u... Nismo prošli četvrti final nikad za europsko prvenstvo. Tako da Marseille može uvijek da se hvali, pošto su jednom pobedili posle Zvezde. Pominjali ste Đorđa i Mariju. Mm-hmm. Oni su otišli u Francusku i tamo sreli vas. Kad ste posljednji put sreli Mariju? Sad, za vreme egzita. Mi smo se slučajno videli pa pozdravili. Ja mislim da nismo se pre toga videli neke, možda 5 godine. A Đorđe? I Đorđe dolazi ovdje redovno isto, pa ponekad se čujemo ili preko Facebook. Ili... Marija je u Francuskoj, a Đorđe? Marija živi u Francuskoj, a Đorđe je sad u Kanadi. A vi ste umjesto njih došli u Srbiju? Da. Pa kad svi idu, mora neko da dolazi, inače to bi bilo prazno. Bio je ovo naš stranac, Francuz David Vionnet. Do sljedeće emisije telefonirajte, pišite. Novi susret sa vama i novim strancima nestrpljivo čeka vaša Jelena Stamenković.